još jedna važna pobjeda. Kako smo malo prije sa vašim fudbalerima konstatovali ili zaključili, korak po korak do titule. Gde smo u ovom trenutku? Ovo je 4-1 ubedljiva pobjeda po veoma lošem vremenu, pretoplom. Ekipa iz Vrežina je veoma dobar tim. Dobar tim, dobra utakmica, međutim mi smo pokazali karakter i na ovoj utakmici i naš cilj je ostvariti pobjedu. Imamo znači još dve vrlo važne utakmice. Direktni konkurenti su Hajduk Veljko i Vlasina. Međutim, mi gledamo korak po korak do cilja. Šta imamo Hajduk Veljko sad? Hajduk Veljko imamo, to je derbi. Možda odlučuje, a možda ne odlučuje prvenstvo, ali mi idemo da pobedimo to. Kakve bodovne razlike? Ima tu nekih utakmica koje nisu odigrane? Tako, upravo tako. Mi ne možemo u ovom trenutku da kontrolišemo, jer ima dosta zaostalih utakmica. Tako da na kraju, kad se to svede, međutim, naša je priča jednostavna. Pobede samo. Da, vi ste danas igrali bez trojice standardnih prvotimaca, Voja Ilić nije branio, Neca Petrov ne igrao, Kuštrimović je povređen. Pa dobro, ova grupa omladinaca ima veći broj kvalitetnih igrača, tako da oni tu nadomeste taj nedostatak, mada je očit, vidi se da ipak je razlika u kvalitetu od ovih igrača koji su ušli i ovi koji bi napomenuli ste vi, tako da smo ipak zadovoljni. Spremni smo za velika dela da dočekamo Zvezdu i Partizan ovde. Vidjet ćemo. Nadamo se, radimo na tome. Što je s naše strane fudbalski, mi smo čitavo prvenstvo odigrali pošteno, odgovorno i mislim da na kraju bi trebalo zasluženo da osvojimo prvenstvo.